И где-то мы есть, вот так хочу. Я твердый не знаю. А он да? Пошла сядь. Thank you.
Podrži ga bre sudija bre maši jebote bote. Bravo! Bravo! Bravo!
Saška je bilo. On je rekao, kaže, to je, jedno Saška, ja lako, vidiš. Pa Saška vozi plavo, a Milica je bila pored. Nisam bilo. Pa dobro. Bitno se vidi Saška. Da si vidio kola, to je bitno. Da. Što si pijandoli, ne vidite ništa, vidio Buško. Ja ti godin. Ja sam je prezivio. Ajde, 15. Ajde, 15. Ajde, 15. Šta sad sviraš kad ima loptu, malo pre je da te ne sviraš. Yeah,
Ležite igrač, sudija! Alo, igrač, sudija! Vodio, čoravi! Alo, pre si treba to da imaš. Jedino, jedna, da jedan, da jedan, da jedan, jeli prema začinu, šta mali to što je? Začino jedna. Gde ćeš, jebote? Pa beži sudija, ide u pičku materinu više je. Nazad, nemoj! Veća, veća! Bravo! Sad, sad!
sad nisi morao da igraš uopšte, da nije skoro u liniji. Da dajte, šutni lopto, idu. Evo je mali, Dobro, ništa, samo obično mi mali fudbal da radi. Sve najbolje pa se da. Nema stanja, prevod A dobro, drago mi meni bilo, al dolazi sigurno, evo, još sa Jocom se dogovaram i tako. A važi, mogu, evo, važi. Aj, ljubite. Važi, ljubite tvoj život. Vidite, dvojka. Sve najbolje. Važi, važi. Ne možda da ga puštate, bre! Raj, napari ga! Vas, Jemko! Stop! Ja ti ga piču! Sjeta! Dobre! Bazi ga, Ovo još mi
ste ovakve stopne? Zbog je sastavio sa glavom. Gdje ovakve kinoče u ljubi? Na lopu, svakva račun, ljubi s glavom sastavio. Hoćete maestro? Da jače. A? Da, da. Rajko! Ajde bre Filipe, bre.
Nastavi mare.
Bravo, Kevin, bravo. Bravo, Kevin. Pa daj! Peđa! Peđa! Ja sam u takvici sad, nabavio sam jedno sve, možda dođeš posebno, tek ste ga nabavio, ajmo i da ga teraš. A ja ti ja i kad dođem kuć se u takvici sad. Ne, da, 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 da,
Pratimo se, a? Ajde, jebemo vate, bre! Šta to je radim, ok? Kad? A ne, tako visoko. Baš? Uđi, bre, uđi! Jebi ga, bre! Kido širice u Cvičku godinu. Ajmo dalje, Pavi! Evo, Kisto, ajmo dalje! Ajde,
Go! Go! Ja, golman, ovaj nijedan uspio se nije branio. Preka, brani je fenomenalno čovjek. Ona, ona je lik što sad je nešto... On je spasio... Ona je lik što je branio, prošlo, nikad ništa je branio, nije zašto. Ova je, boga mi. Ovo. Idem ja tamo da ne vičem uvijek sve. Popanim. Go! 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 Go!
sam bolji od vas. Thank you.
Vrati loptu, pitati napred. Vrati loptu, brati, pa je usta. Si sam vrati loptu, bre, brat, alo. Evo vrati. Dobro se sve po vrat, ma gačila jedna. Je usta, jer je bet. Vrati imena. Ja sam Čekijić, ja ne bih se sjetio život, ne bih. Ovdje mi nema. Čekaj, reci ti meni, si bio na ove zadnje? Ma jesu. A šta je tu problem? Sad meni nijesu, kako mi nismo ušli? Pa kako nismo, kad smo izgubili četiri poslednje ekipe u takvice? A dobro, kako nismo? Namerno? Popu, ja znam. Daj Bože da je namerno. Da smo moka neki dinar uzeli. Jel, ako nije namerno, onda... Recimo, uzme Sremčica bod u trećem. A Sremčica, ako uzme Sremčica samo bod da mi pobedimo, mi prošli. U Baraž. Znači, Sremčica samo ne sme da pobedi, a mi moramo da pobedimo. E pa ne znam ja kako ćemo da pobedimo. E pa Sopot, Sopot bre. Ne Sopot. A? Sopot bre. Reći je dobe u Baražu. Ne, drugi. A drugi u Baražu. A drugi u Baražu bre, ide. Ne treći od pozadu. Drugi od pozadu. Čekaj bre, kako? Ja mislim da drugi. Proto, pa kako li to da jebote, hajdu? Ispade srpske lige, hajde, ispade... Dva ispade, čovječe. Ispade samo... A dva ulaze, dva ispade, što mi se jebe? Ulazi direktno, drugi i prvi. Zemljena zvezda i... Da, prvi i drugi direktno. Znači, pa moraju da ispade. Dva ulaze, dva ispade. Da. Znači, samo treći od ozda ili Srem ili Radnički. Tako je, kad tako... Da. Po meni bi tako trebalo da bude. A čekaj, je Sopot... Koji je Sopot? Treći od drugi od ozda. A znači Sopot ispada sigurno... Sopot sigurno ispada, nego je Radnički 28, a Srem valja 29. Tako i danas je zadnji kola. Tako mi se činio, nema vremena i noga. Znaš šta vredi, kad mi ne moš ovde pobedimo, jebi. Dobro, možemo još. Možemo i da pobedimo. Jedan, jedan i ubačica. Bojim se da će raditi. To pozdjeliš li go? Ja ne mogu da verujem da Baćevac neće da pusti Sremčicu da pobedi. Gde je kod nas? Ovaj mali kao mi mladin. Sremčica za mladinca? Ne. A gde je onaj? Mi dolazimo na zvijek. Ko je on? Što on kaže to? Pun je. Mane, to bi zelo da mi naš kod danas. Na prvog ona. A zabri, djelo. Jedna djelo. Da vidi da ja na veselju kod te praša. I vidi me da zbotku ti vrtu. Daj, tako ti ga. Ako je tamo, možda mi
Onako, sam sam je kukutko da uđemo onda ti ja prednije. Ja sam mislio da neće, stave. Ja pitam ove kofi, ove ili ljudi očito ljudi uđe ili nećete je ovdje da zamirte, da ne gajmo bez veze na to. Što ćemo ozbiljno da uđe? Ako ja sam to služba u Bežani, ja bih ga znao da neće da uđe, da bih ga... Čovjekom čovjek kaže 4 sudije, kaže ponovno kutak. Znamo to, da mi što je jedno. Pa je. Prođi ga, bravo, Fićo. Centri raj. Hajde! Isto to, znači i to na njegovoj levoj nozi promašio gol. Ovo je desno, a ovdje mu je na levoj nozi. Znači na njegovoj levoj nozi promašio ceo gol. Pa jebi ga Bože. Ha jebi. Mada ja mislim da tamo ona ima je ovdje. Ma da, to pa. Čim je on rekao, ej, da li gol, oni daju. Ma da. Vidjet ću šta se Ima pola sata sigurno. Pa možemo mi da ne gledamo. Pola sata. A kome, Aleksa, jedan. Pola sata. Ko? Naši, Sočina, a nikom. Nije mi našo moći. Moguće ovo da predstavljamo. Gazi ga, Piću, gazi ga, brži se, njega samo ga gazi. Tako je, Macane, ajmo, diži je. Oni sad u međusobno to sad odlučuju koji su. Tako je. Isti broj bodova imaju.
I to je gadno što je Baćeva siguran, što Baćevo ništa ne znači, jer ga Sremčica pobeda. Gleda sam brat Radnički tražio 4-0, 3-0, 5-0. Ona će neće više te rezultati. Lepo što se odstražio. Pa da, da, da. Ma ništa je bilo lepo što nisam ništa bilo, ni protiv nas ništa nisu igrali. Mare, nemoj toliko, Mare. Uzo si je! Ajde, Kevđi igra sa štopera, jel? Kevđi igra sa štopera. Kevđi igra štopera, pa da. A drugi Kevđi igra beka. A mali Kevđi igra beka. Što, pola nema, ne dolazi na trening. Pa ne, njegu nema, ovo je dobio onaj visoki, onaj zbradom. Zbradom je dobio dva žuta, crveni je dobio u... Ej, evi ga, Filipe, preskoči. Ovej. Ko je četvorka? Ko je četvorka mali, klinac iz omladinac. Mislim, dobro. Neki da se omličku manje. Ajde, ajde, izlegi, izlegi. Ajmo, plavi! Tako je, Aleksa! Ajde! Nemoj, Marko, sebičan da budeš bez šukira. Ovdje Filipa stoji sam na drugoj stativi. Sam stoji na drugoj stativi. Tako. Ajde, namesti se! Koga ovo? Ne, ne, daćemo go, daćemo go. Evo je prosim. Druga brzale! Zovi ga Marko, zovi ga Marko! Jebote sam čovjek. A ne može da bude efektno na levoj nozi. Samo da je dao. Najefektnije kad ti njemu daš, isto ti se upiše onaj dodavanje kao i go. Nego to kad igrače budu shvatili u životu, onda će biti. I ovaj ga ne zovemo se da vikne Sale, Sale, ovaj ga se baci sam, znači ga bira. Filip je protiv onoga mnogo bolji, možda ga probije kad hoćeš, pogledaj sam, ali kad hoćeš kupam. Njih dvojica su zajedno igrali u Bežaniji, znaš. Aha! Bek mali Kotur iz Bežanije. Kotur iz Bežanije. Padi, padi! Daj moje! Aj malo! Jok! Opratite bre, jebi ga! Pa ne, ne, ali na papiru jeste. Uži nemaš jedne milice. Jebem ti Aleksa građenje. Ejdi u kurac, Aleksa, izvini. Pa nije ozbiljno, za grad je bre kako valja, jebe. Kako se brzoje? Kako baš? Krejo. Krejo, dođi posle da te vidim i da te pozdravim. Nisam te vidio, izvini. Gde si mali Krejo? Ništa mi njezno gonja nije ovdje, ali tako to u piču sad. Tek mi sad ne ide ništa u glavu. Njegove igre i da niko nije tu. Ajde,
Ovi su sa 4 boda, drugi pa su drugi. Da, ovi su drugi, ali ne mogu ništa da... Meni mi preličujem da nisu teli drugi. Hvala. Ajmo plavi, ajmo plavi, ajde! Hajde! Jebem joj, pa pođi na nju, nemoj čekati. Jebote, piće samo što i ne pogodi u trepalice. Pa ne, možu biti jebote, stvarno mislim. Da kažeš, prolazi svaki put da dani. Opet piće, radi ga! Pa vidi, uvek, uff. Sad se malo jači bio. Nema veze, ali uvek je bolje. Dobro što je osetio palika, to je da kao piću Ako niš drugo. Ej jebote, Aleksa, više život u tebe. Odde lopti, lopti. A eno ga gonja na klupi, vidim ja. Oni su došli ovdje kod boda, nisu došli do igrih kuda. Čekaj, šta će njima boda? Ništa, njima ništa ne znači. Ništa, ljudi. Ništa, njima ne znači, ništa, sasvim sve jedno. Izgubili, pobedili, bod, ništa. Niti mogu prvi, niti mogu treći da budu. Znam sigurno, i ovo je treći. Uvijek budu. Da, da. I onda drugo idemo, ajmo. Ajmo, akcija. Uje, bože. E, a PKB Lepožnica. Kakav čovjek. Kao sudija. Doće dnevni galo za Pišić jednom. Ovo je ludi. Pa odigraj mu povratno brže, ne vredi. E, sad je. Druga! Pa pusti je, pička joj, materina kad ti nije na nozi, pusti je. Daj je rkaš koji pičku materinu. Ne idemo na novu, pa pusti je da je propustio živ sam, to nema duše. Samo da je pustio kroz noge, brate. Nemoj da mapužeš od 30 godina, svaka je najbolje. Evo, taman sljedeće godine veterani pusti. A, ljudi, ovo prolazi. Ovo je dao Vuk Arabica drveno. Ajde Marko, igraj gore malo, dobro.
Rekao, znaš što sam ti rekao? Naši da sudi, PKB video sam delegiranje. PKB i ovaj sudić, savjezni sudija, jebo ti život, jebo. Kao da je borba za goli, za goli živ, za smrt. Dobro, jeste. Pa šta, ako nemamo nijednog sudija na našem rangu, onda jebeš. Što mi sudi buvdu, mogu da sudi. Ajmo danas, sudija! Kako je uveo sad? On je uveo da je to, ovo su sve mladinci sad, nema na klupi su sve mladinci, nema nikoga od starijih. Ajde, cule! Ko će da nam da goli od nas? On je neko može da da goli da izda. 60-100 mladinec, a? Pa kreja mali bre. Koji bre kreja mali? Mali kreja. Mlađi kreja. Pa je. Ajde! Ajde! Ide bre, krenu pičku materinu. Idi bre. Aj, ljudi, ja vam ne mogu da vam. Znam, ali jedan na jedan čoveče da mu odbranim. Bravo, Marko! Ma ja ne, pa ne. Ne, ovo nije normalno. Pa znam, to je... Hladenic, moram da se tu na klasi. Ne. Što ti kažeš, ja ne znam, moguće. Ajde debeli, pa sudija da igramo nešto. Ovi ima koga, kome god, kome god nešto da ne kome god. Da, da, da. Guraj! Jest, to je. Ali ima i Kena tamo, mogu i Kena da pođe. Nije Kena. Bez ruku! Ovo je golman naš, izvini. Mladina je čisto neki, ne tako što zove. Hajda! Grize, e, Guraj mu, bre! Nemoj da se pališ, Ken, bre, nemoj da se pališ, bre! Šutiraš sa 38 metara. Ej, jebi ga, gde je njemu jedna ti čovjek? Zabavni da smo da se pali da će biti gol. Koliko je to kraja? Daćemo. Ti gledaš na internet, da? Spremljeno znači. Još 15 minut. Daćemo, evo kažem da ćemo ga dati. Spremljeno se kunom u štočinu. Spremljeno u štočinu. Šta nam vredi da damo gol, ne znači ništa. Što? Šta nam znači? 1-0 za. Ha? 1-0. Kako kad oni vode 1-0? Oni vodi 1-0, bre. Ti nis bio, oni vodi. Pa vodi. Kako neko promašili penal? Pa nismo promašili penal. Prvi minut da primili gol. Nismo promašili penal. A jede me. Ne, niti je toliko dobro. Ja sam istovaro, da. Nema šanse. Ti si. Ja sam istovaro, pa neku robu, nisam mogu nazvati ko će da mi radi. Stvorio sam joj. I ne fali mi ništa. Mislim da će da nešto budem. Odmaraj, cule! Evo, duga na malo! Evo, cule! Pa hvala je Bogu da si sjetio da svira. Ja mi je zanimljivo, pa ti kažem. Da, da.
A, i ovde ljude nalazim iz Zvira i jedan kada. Verovatno. Ako mola ne odbrani i ovo. Kad kažu to što nikad, nikad. Kjela sada je zatekni u 16 i koga lupi. Nije možda. Ide na drugu sa tijeme. Karton za ovo, posledja, alo! Čekaj, sledja, alo! Brže, brže, nema što da izgubiš, čovjek! Diži! Sunce gudarno. Mislim da mi stemčica da ti kažem što nema namera da uđe, ni ona. Niti ima sredstava, niti ima uslova. Pa jebi ga što da nisu dogovorili. Ovo je pusto je nas da oni izgubili. Da uđe? To je bliže grafičan, ko čujem, nije ni on što hoće da uđe. A njemu pa opet ne vedi. A dobro, on je i daleko, on ne može. Trebalo je mnogo spaljavi, mnogo razlika u bodovi. To nema veze, ali kad podistaju svi nas, kad se to napravi, neću ja, ja mislim da ima pravo ovaj da kaže ja neću biti. Ono ne može nikad da daći, da? Ne može sve da kaže mi neću biti. Pa može sve. Ide dole treći, treći kaže nećemo ni mi. Može, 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 znam, a što isti ime fazani, ba ti isti stranči koji ovde, šta, možda ne znam, sudija ako su skupili ne viga, šta, ništa, nema neko putovanje veće nego što sad putuješ. Moj je. Sve isto je. Ali neko veselje nešto. Ti peni napred, vitra, šta ćeš tu, bre? Ne, ostali tu, bre, ne vraćaj se. Ljudi mogu nešto da izmogu. Može čuve, može čuve! Evo je! Evo je!
Daj! Dobro je, 6 minuta tu treba. Daj mu je! Ej, jebem mu, mater mu, jebem više, šta vam je danas, jebote, sunce, pa vi ni čistu šansu ne možda peko. Bravo, Dejane, bravo, Dejane. Bravo, Kej. Ne mogu da verujem da ovo nije ovo, ne mogu da bude. Kej, ostali tu, Kej, bre, šta se vraća? Golmane, bre, gde si krenuo pa se vraćaš? Opsa je vaš, jebe. Hajde na stranu! Hajmo, gure, nosi! Druga! Ljudi, pa gde ćete od noge do noge, gledaj u 16-tercu. Pa jebo da gali ovo mogu. Uzemo loptu, gledaj šta napravo. Daj mu jebote on! Nemoj, vraši! Jer ide centralo, tamo isi špica. Šta ćeš tu kebe? 8.40. Ako su počeli na vremenu. Gledaj, kad Ken igra ovdje se nima šta hoće. A ne može da igra. A dobro, ali gledaj što se što... A tu ostali Ken! Ajde, baci, idemo! Dobro, ajde, nema se, ajde. Aj, menje, ajde, guraj, deraj. Aj, Kevin, nemoj samo da lepi. Njega je sebe, on dao gol iz penala, sebi odgledati. Ko je šutirao penal? Golman. Golman, da vam daš. Naš golman šutirao? Da. Pa što nije ovaj šutirao? Pa što? Aj, nemoj mi sad što nije. Što nije. Otkud onda šutirao penal? Pa je. Pa nikad u životu nije promašio, evo sad. E, pa, jebi ga. Gde ti danas? Danas šutiraš. Omladin sam danas. Ma gde ti šutiraš sad penal, brate, mili, u derbiju, da ti daješ, gde te ti neće da daje? Evo je, mator i kendiš. Ako god da je šutne, šutne. Zato se zove, ne? Ne, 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 napred, sure, šta ćeš? On je kinuo za loptu, pa vi povikao ovo me gleda, gdje gleda ovom loptu da što. On vikao? Da. A kada on njega trenira? Ovo kod ja znam. On nije depo na kupi, on je za ove. Tako? On igra za mladinče. Pa znam, ali jesu. Pogledaj. Pa daj loptu, idu u pičku. Je vam buđa nam kupi? Pa ti je vrlo na kupi. Da, jedno kad igraju mladinci, onda nije. Hoks. To je kada si meni dao. Još ne znam gdje svoji. Uvijek na pokušu meca. Uvijek. Aj! Ovo mi je bolje da nam je.
Ken, aj evo ga Ken. Tako je. Sudijska je mera dana. Ne, koliko ima, znate? Do kraja? Da. Po satu gotovo. Do ko? Je, sako 18:45. Da, da, tu. Ne više od 5 minuta. Ajde, debeli! Uz neke... Evo ga. Niko ne skoče. Niko ne skoče. To je izvako nekog jure. Kako smo imali tu šansu, ovaj sa 3 metra. Super, bolje, imali šanse. Niko da gleda. Kad smo imali penalt? Pred kraj, do kraja. Znači sve na vreme može. Sve. Damo, gol, vrata. Ovo nije bilo. Ovo je taj Tata ti nema pojma, nema ti pojma.
Prođi, biti, idem spora, ajde. Prođi, Filip. Sam, Filip, idi sam! Padni, Fićo, kad ti ušao sad u, u tanju. Ej, Fićo. I dalje nije bezobrazan, i dalje pošto. Dobro, dete. Ne valja, a ne može to. U futbolu ne može. Majke, onako pa kad uđu, padneš, pa, malo se sprevrćeš. I ako je pametan si, reći to. Kada da uzmeš ti, izvedeš ga ti. Pa. Ne bi igrao gom, da ja. Na meni je bio jači da si jedan igrao. Šef, jel mogu ja, on neka kaže opet. Ne, ne, Goman će opet. Ođi Goman, evo. Daj Goman. Kure, Goman, nogu nosi! Krejo, ispred njega, Krejo! Alex ode, ode ti u auto. A, pa vidi da će biti izgura. Evo, ovo je unutra, pa ako je, to je svirao, ovo je unutra je. A gdje, pazi, smiješno je za penal, ali ako si da svirao, onda unutra pokaži je na tačku šta sad, gdje ga vadiš. Gdje se mi daje? Ako je pametan, daći ga. Aj, Fićo, namesti ga i daj ga, ajde! A rekao je da hoće da šutira pobjede. Ne žuri, Fićo, ne žuri! Ne žuri, Fićo, ali mogu malo, mogu malo. Još u stranu, još u stranu je to. A nemojte to samo ko. Evo. Evo.